akşam boyu canas bir sol ses ya. Opet sam onda i stari, koga si voljela, koga si željela. Moje su oči more, bile se kupala. Moje je srce lađa, bili zaplodila, ko moji mori. Sjećam sjajno, opet i sunce sja. Nije ovako bilo, zadnjih sto godina, zadnjih sto godina. Bravo momci, dobar dan poštovani gledoci, uživo petkom u dva, dakle do negde 10 do 4 ćemo vas zabavljati, pre svega moji gosti, a nadam se pomalo i ja i svakako momci Urbano Band koji su ovako sjajno uživo odsvirali i meni je drago da predstavim, ajde prvo ću dame s leve strane, Kseniju Pajčin, dobro mi bolesno. Došla. Bolesnu i hvala ti, da, nadam se da ćeš ozdraviti do sutra, nadam pošto letiš preko, preko okeana. Više okeana. Više da. Okeana, da. Svetlana Horvat, gospođa Svetlana Horvat, modni kreator, dobro mi došla. Moj sledeći saradnik. Tvoj sledeći saradnik, dobro. E, i s ove strane ovako redom, Igor Lugonjić, ćao, dobrodošao. Ćao, dobar dan. Gordana Jovanović, novo mlado lice, inače se devojka je nastupila na MD Grand festivalu kao i proglašena za najboljeg debitanta i super. Pa, nisam proglašena, ali su tako bar mediji ovaj servirali priču. Da. Ako mediji proglasa, onda si, onda si proglašena. Tamo, da. I drago mi je što vidim Dina posle ovaj dugo vremena. Da, dobro sad mi došao. Sad je izašao iz auta. Sad je izašao iz auta, da, ovog momenta iz Sarajeva, da? Baš mi je došla, eto ma Saša. Ne, daj mi naočare, molim te. Nemo da me viđe bez naočara. Otkriću se onda skroz. Čekaj, ove, iz Sarajeva dolaziš. Da, evo ovog momenta. Jesi imao neki nastup sinoć ili, ili, ili je bio neki dernek nevezan? E pa nisam imao ni dernek, ni nastup, za čudo Bože. Ja sam imao dernek. Ja sam imao dernek. Dobro. Ove, iz dernek.
Malo si se primirio. Malo sam se primirio, da. Od kada? Od prošle nedelje. Pa je. Sinoć. Od preksinoć. Od preksinoć. Pa znala sam, zato te i pitam, da. Da. Dobro, ali radiš vredno na ovoj ploči, je li tako? Pa radimo sam malu medijsku pauzu, nakon posljednjeg CD-a Anđeo sa greškom koji je izdao ovaj City Records. U stvari kreativnu pauzu, sakupljio sam neke nove ideje, pjesme. Opet, naravno, imam tu čast i zadovoljstvo zaista da radim sa Aleksandrom Kovač, koja je moja inspiracija i energija. Tako da, iskreno se nadam da ću naredni mjesec ili tamo negdje pre novu godinu ući studio i već u martu, aprilu će biti promocija. Sjajno, znači negde na proleć. Tako. Da, a ja pozivam naravno gledalce ako će da učestvuju, da se druže s nama i da postavljaju mojim gostima pitanja, da to učine na telefon 011-306-3451. Dakle, vidite ga ispisan na vašim malim ekranima. Slobodno zovite, pitajte šta vas interesuje. Ksenija... Jo, gde si odmah ne krenula, ajde. Pa ajde, pa tako sam nešto predstavljala. Da, znam se. Boju glasa. Pa ti predstavljala. Da, boju glasa. Da, da. Meni suzi levo oko, šta to znači? To, ne znam. Obradoći. Ne znam, ali ovdje meni suzi. Daj Bože. I ti dernek, Ksenija. Neki meni nešto obraduje. Neki dernek. Neki dernek, da. Pa i ti si, kad je dernek u pitanju. Always dernek. Always dernek, što je rekao Har Šla je i posle derneka i preklađena. Preklađena, užasno. Znači, ako počnem da kašljem, ja se izvinjavam. Dobro, ali to ti... Nije moja baba, to sam ja. Ali to ti neće smetati da se zaputiš sa koferima? Da. Kaži mi, radno ili... Radno. Radno. Da. E, dobro. Imam nešto, 4 nedelje imam nastupe i imam novu godinu zakazanu, tako da moram da ostanem tamo. Ja se izvinjam zbog glasa. Dobro, oprostit ćemo. Kao da sam pevala. Dobro, ali super ovaj, znači, onako je. Radno, da. Pa super. I dobra je fora, onako, shopping. Imaćeš, pretpostavljam i vremena između da se odmaraš malo. Kupi nam Kenju. Imaš pet. Da, super. Ovo ti ne kažem da idem. Neće zbog malera, kaže, ona je sujeverna, neće zbog malera. Da. E, meni je zadovoljstvo predstavim Svetlanu Horvat, čijoj sam izložbi visoke mode prisustvovala u Parizu pre koliko beše 10 dana, ja više ne znam. Tako nešto, da. Gubim se u vremenu i prostoru. Tako, 10. 10 dana i to je bila Svetlana kolekcija pod nazivom... Istina. Istina, je bila kolekcija da visoke mode pod nazivom Istina. Pod nazivom Istina. I podrobno Marko Mašes. Ispod, naravno, Svetlana Horvat. Da. Ono što je, da, evo, mi vidimo i gledalci vide na malom ekranu, ja mislim da ćemo sad vidjeti i reviju iz Pariza. I najde, ja prvi put ću sada vidjeti. Ja bila u backstage. Evo, kaže Ksenija da se njoj lično dopada. Ono što je zapravo, da tako kažem, tvoja specijalnost je rad sa kožom, je li tako? Jeste, da, kožu zaista najviše voli kao materijal. Dobro. I isključivo radiš sa kožom? Ne, ne. Ne radim isključivo sa kožom. Radim, znači, i sa svilom, radim i sa nekim drugim materijalima, ali koža je dominantna. Dominantna. Kolekcija me bila do sada, što ne znači da će biti u buduće. Da, ali tu znam da ima nekih finesa kada je u pitanju koža, da je to ove čipke praktično koje se vide na modelima. Kako se to radi? Da, ja radim na možda malo neočekivan i specifičan način. Ovo što sada vidimo, to je znači heklana, ručno heklana koža. Heklana koža? Da, to je onako, da, pa to tako, treba biti lud pa to raditi, mislim to. Dobro. To uzmeš celu kožu, Jelena, pa je seckaš, onako uništiš i na sitne onako trakice, pa je onda upredaš, pa je onda heklaš. Tako da je zaista procedura mnogo teža nego konac ili bilo šta drugo. Iako puno rade i vremenski, i truda, i svega je zaista uloženo maksimalno ovu kolekciju. Da, i kolekcija koja je snima na Cetinju za katalog, to je Nana, je li tako, kolekcija? Da, da. Tu sam primetila da je isto na koži ručno su vezovi rađeni. Da. Su žene vezle ili... Pa da, pa to su žene naše stare. Mame, bake, koje još su vične, jedine, verovatno i ostale vične tim nekim ručnim radovima, da, one su odradile taj deo posla i na prethodnoj kolekciji Nana i na ovoj. Da, ali to daje, pretpostavljam, neki poseban pečat, upravo ta heklana koža, ti ručni vezovi. Pa jeste, to je nešto što, pa ručni rad je generalno najvredniji rad. A pošto je ova kolekcija bila predstavljena u salonima Louvre u Parizu, znači, predstavljanje je trebalo da bude sa nečim prvo što je naše, a drugo nečim što je neobično. Neobično, da. Inače, u tom salonu u kom si ti, odakle gledam ove snimke, imala reviju, su izlagala i velika
ovaj da, svetska kreatorska imena. Da, to je jedan od tri prostora, znači u Parizu, gde rade revije kreatori poput Yves Saint Laurenta, poput Louis Vuittona, poput Kenza. Znači, to je jedan od ta tri prostora. Da, lepo, super, eto. Naša žena u Parizu. Da, pa još Novosađanka. Svetsko naše. Da, pa dobro, lepo je. U svakom slučaju, gde god, pretpostavljam da i Din, kad nastupa negde napolju i predstavlja svoju zemlju, ajde, tako da kažem da ipak to ima neku svoju, neku težinu. Pa jest, zaista posebno. Na Euroviziji pretpostavljam da si imao taj osjećaj odgovornosti. Pa jesam, samo meni se Eurosong desio jako rano, ja sam imao nepune 21 godinu, ovako što sam bio. 24. I tad sam bio neozbiljan, a sad sam još neozbiljan. Sad si još gori, dobro. Verujem i tako ide s godinama. Da, eto što sam stari, to sam luđi, tako mi roditelji kažu, iznenačio se iz dana u dan. Ali baš sam onako doživio Eurosong kao jedan veliki parti, bilo mi je stvarno jako lijepo. Išao si da se zezaš? Da, bukvalno sam išao da se zezam, a eto, slučajno si bilo napravljen zaista jako dobar rezultat, o čemu uopšte nisam razmišljao svi tih 15 dana koliko sam bio tamo, jer sam ustao u hotelsku, dolazio sam ujutru da se istužira. I onda išao na probu. Ne smiješ da pričaš na televiziji. Ali bilo stvarno dobro. Naučit će ti, tetka Kseni. Drugi su bili kao i disciplinirani, pa su išli u 9 na veče u sobe, na spavanje i tako dalje. A ja se ne želim, eto, meni je bilo super. Dobro, pa ponese to, Igor, je li tako? Na nekim nastupima gde je dobra atmosfera i gde je dobro društvo, pretpostavljam da se i pevači onda u nekom trenutku opuste. Late raznih rekvizita. Ja tako. Pa dobro, ja sam malo više se opuste. Dosta dugo, što se kaže, u kafani, tako da sam gledao i kolege, i sportiste, i glumce, i svi smo mi živi ljudi i naravno volimo za svoju dušu kad se sve završi da sednemo. I nije retko, recimo, da sam x puta radio Novu godinu i kad se sve završi, recimo, osoblje, konobari koji celu noć rade, ono, svi računaju da su umorni, da će pasti s nogu, a onda oni zato otvore i krenu da se vesele. Sjajno, a to je super, ono za svoju dušu. Žurka traje. Da, da. Dobro, Gordana, a jesi imala tremu na ovom nastupu? Jesam, da, jesam i primetila se, da. Svi koji me znaju, oni su to primetili. Dobro, oni koji te ne znaju nisu, tako da... Svi oni koji su, kao, sve je bilo super, ali kao mala trema, mislim da sam je malo prevazišla, pa mislim, bilo je logično. Prvi put se pojavljam na takvoj sceni, na jednom takvom festivalu, uživo pevanje, nije mi bilo lako. Da, ali dobro si počela. Eto, proglašena za najboljeg debitanta, to je super. Pa, dobro, da. I pretpostavljam da radiš i na svom prvencu sad, jel' tako? Pa, prvenac je skoro gotov, u stvari on se radi već, što bi rekao moj brat, ko Skadar na Bojani. Znači, već 4 meseca unazad obećavam da će biti završen. Međutim, eto, kao iz nekih tehničkih razloga nije. Ja se nadam, u roku od nekih mesec dana će sve biti gotovo. On je već pri kraju. Odlično, super. E, pre nego što čujemo Kseniju, tamo malo sokića da popiješ, imamo i prvog gledaoca ili gledateljku na vezi. Halo, dobar dan. Dan. Dobar dan. Ovde Dragana iz Kuršumlije. Meni je drago, kako ste? Dobro. Dobro, super. Izvolite. Želela bih da pozdravim Kseniju. Hvala. I voditeljku i sve ostale goste u studiju. Hvala lepo. Hoćete nešto da pitate možda? Halo? Pitala bi Igora, da li misli da dolazi u Kuršumliju? U Kuršumliju, dobro. Pa dobro, još se nismo sve dogovorili, u svakom slučaju, kad osvanu plakate, dolazi. Aha, eto, čim se dogovori, eto njega. I u Kuršumliji, a vi dotle ćete ga slušati lako, na televiziji. Petkom u dva. Ksenija, šta ćemo da čujemo? Da, ja mislim da sad ide Dečko mi umoran. Opa, cupa, cinge, cange, to je ono što volimo, da. Nije cinge, cange, svi govore cinge, cange, cike, cake. Cike, cake, ja se izvinjavam. Znam da je neki cc. Marina Tucaković, je li tako? Da, i Romario i Srđan Moby Dick, bivši. On je radio, on je producent, tako da potpuno je drugačija ta pesma. Pesma je zvučala užasno narodnjački, kao na primjer da Mile Kitić treba da je peva onako om pa cum pa cike. Ali smo mi to obradili u nekom našem fazonu. I sad je skroz šposta. I ja sam rekla kao da, ja sam rekla hoću ovu pesmu. I Marina se šlogirala kao, pa gde kao nju kao? Ja kažem ne, 100%. 100%. Ajmo, Dečko mi je umoran. Tako da je 100% Ksenija i Dečko mi je umoran. Sjajno, ajmo, gledamo i slušamo Kseniju Pajč. Hvali. Yeah.
sve ne na komade, dođi da me popraviš. Sad kad znaš da živim, ne pravi se strana, sve možeš da promašiš. Tvoje zlate ruke i moj materijal, kao nova bit ću ja. Ja bi svaki dan, dečko mi je umoran, bit će posla pune šanke. Posla pune šake, hey, ja bi svaki dan, dečko mi je umoran, bit će posla pune šake.